suprugom, pitam u ime gledalaca koje sigurno... Evo, kao s tom sad. To zanima. Najnormalnije. Jeste li razgovarali o svemu što se dešavalo? Ja moram da kažem da sam videla sliku tvoju sa čerkicama koju si objavio i jako mi je drago, to je ono što je smisao. Iskreno, zato sam i zakasnio dole u šminkernicu, zašto smo bili do kasno na pecanju. Moje starije čerkice i ja, tako da svaku dana su sa mnom. I to je ono moje najveće blago i to je ono zašto ja živim. I tako treba da bi. Ima, jel ti je nedostaje ogruj ovih dana van Zadruge? Od kako se Zadruga završila? Pa iskreno, ne, nije. Pa ljudi, kako? Ogruj je samo što se nije zagrtno. Poliće se sam, ne moram ima da ga poliće. Upraviđa se pravi. Pa dobro. Što? Pa nisam. Pa nisi. Pa logično da nisam. Posle one večeri šta si uradio kada sam videla... Ne, ali to nema veze sa nedostajanjem. Pa ne, ja kažem, ja sam jednostavno precrtala sam njega, tako da jednostavno niti sam razmišljala o njemu, niti sam uopšte dala... Pa da li budeš na nekim 10 meseci, mislim, kad neko voli, onda ti i 5 minuta bez njega ti je nedostajanje. Jel tebi nedostaje Mima u pojedinim trenucima sad u spoljnom svetu, bez obzira na to što naravno si vreme? Pa iskreno, pala mi je na pamet dosta puta, da. Ja ne mogu da lažem. Ja nisam patološki lažao ko ona, pa da dođem ovdje i da lažem u emisiji. Uvek sam bio iskren i tamo u Zadruzi, tako ću biti sad. Da, u pojedinim trenucima, ne mogu kažem nedostajala, ali da sam se setio nje, da me je zanimalo šta je gde u fazonu, šta se dešava s njom, da li je sve okej, da li je zdrava, da li je prošla komunikacija sa roditeljima, sa rodinom okej, da li je, ono, što se kaže, na nogama, da li nije negde tamo pala u krevet i u 4 zida. Da, to me je zanimalo, svakako. Kako si provodila ti ovo vreme? E, pa, otkad sam izašla... Da ne misliš na gruju. Ne, moguće da nisi mislila o njemu i da ti je nedostaje. Pa nije, pa rekla je malo pre. Pa rekla sam da mi nije nedostajao, ali da sam pomislila na njega, okej, to jesam, naravno, da sam pogledala sam i kad mi pošalju i gde i šta radi, naravno, ali da mi je... Čekaj, pogledala si kada ti pošalju gde i šta radi? Pa pošalju mi njegov story, znaš. Pa šalju nam zajedničko te grupi, meni isto njene. Imamo te neke naše podrške. Čekaj, se pratite na Instagramu, ja vidim da je to popularno. Ne, ali imamo tu podršku neko 3-4 grupe koje konstantno ono postavljaju nešto naše, ja to pogledam i onda i njene... I stalno mi šalju poruke i onda jednostavno tako otvorim, pošalju mi njegov story neki i tako. Čekaj, nemate potrebu da jednom drugom pitate kako si? Pa Dušice, znaš šta sam ja rekao tamo u Zadruzi i... Je li bilo tih pretnji na samoj superfinalnoj noći? Dobro. Čini mi se da je Ana Spasović primetila, Mima si je bila gore u publici. Ma, budalaštine, ja ne želim da komentariš te ljude leve. Ja želim da pitam da je došlo do nekih pretnji od strane gruje koje sede u tom momentu. Pa evo, da li je doživjela nešto u strane? Ma, ako mogu, mi smo u Zadruzi, ja postavljam pitanja. Izvini, ja sam navik, ovom sam bio 10 meseci, mogu da me razumiješ. Ne, odvikni se, kada si u mom studiju. Dakle, kada su bili, kada je bio, on je sedeo na onim belim garniturama, ti si sedela u publici. On je nešto dobacivao. Da. Šta je tada rekao? Ne znam šta je tačno rekao, ali je nešto kao je mamu tebi, tako nešto mi je Ana prenela. Ne znam, tu su bili neki isto ljudi iz publike gde su rekli, ono, ovo se tebi obraća, nešto te psuje. Ja sam onako pogledala, vidim nema kom drugom, samo sam ja tu, znači obraćaš se meni. Ja nisam imala nakon toga nikakvu komunikaciju s njim, tako da ja ne znam da li... Mnogi su imali utisak da si ti faktički pobegla na tribinu. Okej, dobro. Od njega? Pa jednostavno, i bila sam nešto umorna i sedela sam tamo, nisam imala snage ni da se pomerim, tako da... Dobro, ali si baš pobegla u pretposlednji red? Da, da, da. U superfinalnoj noći, nekako je malo čudno, da. I to baš u momentu kada on sedi na samom centru. Pa Dušice, znaš kako ja ne volim da se namećem, to sam i dokazala, da ja se sad trpam tu da budem, da nešto ja pričam, komentarišem, tako da ja sam se jednostavno sklonila. Ako me neko pozove, mogu naravno da prokomentarišem. Jel misliš da se sklonila tada od tebe? Ma ne interesuje. To nema veze, ali ti interesuje ili ne, ali da li misliš da jeste? Ne mislim ni o čemu, vezano za to da se sklonila. A kako je došlo onda do tih pretnji, do tih... Ma kojih pretnji, to ne, moguće sam i opsovao. Možeš. Mogu, okej. Moguće da sam ja opsovao nešto, da. Vrlo moguće. Kad sam čuo od ljudi koji su me to veče dočekali, kad sam čuo neke stvari, naravno da ću da opsujem. Ali pretnjene, pa evo... Šta su ti rekli? Ona neka kaže, ona je u šidu. A šta si ti to čuo? Ona je u šidu, ja da nešto pretim ili nešto, ja bi se pojavio tamo kod nje odmah. Tako da ne, tamo postao kakve pretnje. Šta su ti rekli ljudi kada si izašao tada iz Zadruge?
Pa neću pričati o tome. Pa evo, reći ti ukratko, samo nije vredna cijela moja priča tamo i svega onog što sam ja žrtvovao zbog nje. Mislim da je to dovoljno za sad. Da je nešto toliko ozbiljno? Mislim da nije vredna svega što sam ja žrtvovao za nju. Zbog nečega što je deo neke njenog života ili zbog onoga što se u samoj zadruzi dešava? Pa jedno i drugo. I nikada niste obavili taj razgovor, da jedno drugom kažete te stvari? Pa nismo dušice zato što je ona odlučila da ne pričamo nakon zadruge. To je bila njena odluka. Ona je znala da sam se ja zakleo, ona je namenski završila sa mnom da se ne bismo čuli nakon zadruge. To je njena faktička odluka. Tako da ja sam uporno pokušavao poslednjih, ne znam, desetak dana da joj objasnim da vidi. Rekao, mi ne moramo budemo zajedno, ne moramo ni da se ljubimo. Hajde da izađemo zajedno ruku pod ruku u smislu da kažemo je zajedno smo, tu smo jedno za drugo. Upravo bi to bilo i logično. I da se čujemo nakon toga i da pričamo o svemu ono u četiri zida, van kamera, van svega. Ona nije želela to, da li je to uticaj nekih njenih bliskih drugarica ili njena odluka, ja to ne znam, ali to je odluka koju je ona donela. Pa ja sam u tom momentu jednostavno toliko donela tu odluku. U tom momentu, ali ja sam ti govorio 100 puta da sad u tom momentu nepromišljeno donosiš odluku i da će te to koštati sutra. Kad ti se slegnu utisci, kad negde legneš samo u četiri zida, da će ti doći da pitaš barem kako sam. Ti si tada rekla, ok, važan i na kraju ništa. Da, ja sam njemu rekla, ja jednostavno sada ne želim da se pomirim, nemam tu potrebu da se pomirim. Ali ovdje ne govorimo, Mima, ovdje ne govorimo o pomirenju. Baš tako. Učestvovala si u, to jest bila si akter razaranja nečijeg braka. Dakle, jedne porodice gde muškarac ima ženu koja će ga čekati napolju, ima dve ćerke. Da li misliš da nakon 10 meseci svega toga, govorim da su sigurno i tvoja porodica i tvoji prijatelji proživljavali sve to, te stvari se dešavaju, ljudi se zaljube, ljudi izgube glavu, desi ti se sudbinska ljubav, desi ti se vanvremenska ljubav. I da nakon svega toga nemaš potrebu, moralnu obavezu, sad će neko da kaže o kom moralu, ne, pričamo o moralnoj obavezi, da se tom osobom porazgovaraš, da budeš barem u dobrim odnosima i prosto da te zanima i kako si, kakva je situacija napolju, jesmo li napravili baš toliku, eto nismo zajedno, ispostavili se nismo jedno za drugo, ali jesi li uspeo, ne znam, da ispeglaš situaciju sa roditeljima? Bravo, kako su deca, na kraju krajeva? Bilo bi iskreno, bilo bi onako ljudski da pitaš, da te barem zanima kako je, ne samo on, nego i njegova deca. Pa jeste, da. U tom trenutku, kažem, bila sam eto baš razočarana u njega i baš u tom trenutku nisam želela da ga vidim pored sebe. Jednostavno, on je i sam znao da će za 2-3 nedelje meni da bude žao da ću ja kad, kako je sad i malo pre rekao, gde smo i razgovarali, on je sam rekao, ja znam da ti sada to ne želiš i da ti to sada nećeš, ali ja znam da ćeš ti za 2-3 nedelje, kad se sve slegne, da ćeš ti i tekako želeti i da porazgovaramo i da me pitaš o, ali tad će biti kasno, ali ako ne izađemo odavde zajedno, Ima, ti mene razumeš? Ja tebe razumem, dušice, nego ću da ti objasnim da jednostavno ja stvarno zaista u tom trenutku to nisam osjećala. Nisam imala tu potrebu u tom trenutku. Nisi imala potrebu kada si izašla iz zadruge da pitaš čoveka kako su ti deca i kako... Da li si dobro i šta se dešava u spoljnom svetu? Ne, nego ću da kažem, dušice, da tog trenutka kada je on doneo tu odluku, kada se zakleo u svoju decu, da neće sa mnom imati, ja sam bila tada jako i besna na njega gde sam ja rekla da ću napolju da dokažem da možemo, da te njegove zakletve ne vrede ništa, da ćemo da se pomirimo, da sam ja terala inat. Mali, ja ne govorim o ljudi. Vidi, dušice, gled, ja razumijem tebe što ti pitaš. Da li nije imala... Rekaš mi, je li moguće da se ne mari za te neke stvari, ne u zadruzi, zadruga je završena. Stani, Duška, sačekaj samo ti objašnjam. Ona ti objašnjava samo da... Da je ona donela odluku pre kraja koja je iza napolje. Za ovo što ti pitaš. Jer faktički kad sam se ja zakleo, ona, ako nismo izašli napolje zajedno, to jest ako nismo tad izašli, da kažem, kuće zajedno, gde smo borili 10 meseci, gde smo se borili protiv svih i svega, samim tim je odluka da se napolju nećemo čuti. Ona je tad već zapečatirala to.
poslednjih dana zadruge. Ja to razumem. A ne sad, ali opet, pa ne, vidi, ne bi bilo ljudski. Ja to razumem, ali ne shvatam. A ne bi bilo ljudski ona meni sad da se javi ovih dana zato što smatra da sam svija zakljao i da od toga nema ništa. Eto, ja je tu podržavam, apsolutno, niti bi se ja njoj javio. No, meni je to super, samo što mislim da postoji nešto drugo što se zove ljudskosti kada se sve to ugasi. Hajde da vidimo 0677 300 300. Ne govori